to izaći, prebacimo. To su bili neki početci ozbiljnije organizacije i kao što možete da vidite, znači već 20 godina otprilike organizacija se bavi pitanjem. Naročito smo radili na projektima obrazovanja za održivi razvoj i radili smo najviše sa decom osnovnoškolskog uzrasta, ali projekat o kome ćemo sada govoriti je u stvari bio projekat koji, čija je ciljna grupa bila četvrti razred srednjih škola, gimnazije, tehničke škole i gimnazije u rešavanju problema zaštite životne sredine u našem kraju. Zaštite životne sredine, ekologije, održivog razvoja, ali i drugi, ne znam, samo neki protest ili samo učešće u nekim demonstracijama ili da je aktivizam neka parada ili ne znam nešto to. I aktivizam, da bi bio uspešan, mora da kod čoveka isprovocira i neku radoznalost i neko istraživanje. Kod nas se dosta govori o problemu seče šume.